da čujemo kakva je situacija sa ulicama u našem gradu i ne samo u našem gradu, već dakle i na okolima, ako možemo da kažemo, trasama, pre svega na Divčibarama, za to je zaduženo preduzeće Ingra Pomli, dakle na zimsko održavanje ulica i puteva. U Valjevu Mirko Međo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našli. Kao i prošle godine i ranijih, svakako siguran sam da je sve spremno, dakle može sad da bude, znači nema iznenađenja, nema ona priča kao snijeg iznenadi putare. Nema, naravno. Preduzeće Ingra Pomli kao i prethodnih godina dobilo na javnom tenderu posao zimskog održavanja puteva i ulica na teritoriji grada Valjeva, s tom razlikom što je ove godine tom poslu priključen i posao čišćenja Divčibara. Tako da, što kaže, iskustvo je tu na našoj strani već dugogodišnje. Spremni smo, očekujemo neke prve najave za neke ozbiljnije snežne padavine su oko nove godine. Do tada ne bi trebalo ovako sporadično možda da se pojavljuje, ali i to može napraviti velike probleme ako se ne odreaguje onako kako treba da se odreaguje. Kada se kaže da je jedno preduzeće spremno za ovaj veoma važan posao, to znači mehanizacija je spremna, sposobna, dovoljno agregata, dovoljno soli i dovoljno ljusta svakako. Naravno. Sad trenutno što se tiče raspoloživosti agregata imamo negde oko 200 tona koliko je i planirano tenderom. Znači imamo već agregata dovoljno za celu sezonu. Što se soli tiče, imamo još, prošle godine smo potpisali ugovor sa firmom Elixir Zorka Šabac. Znači u Šabcu nas čeka naša ugovorena količina soli. Mi lagerujemo samo koliko je dovoljno, znači da može da se izdrži nekih desetak dana. Tako, posto ga se permanentno obavlja nabavka soli. Sol nam je tu blizu, uvek možemo da doteramo, tako da što se toga tiče, ne bi smela da dođe do problema kao što je bilo pre godinu i po dana u zimskoj službi 2000, to je bila 16. na 2017. kad je zaledio Dunav, kad je zaledila Sava, kad nije moglo nigde da se kupi soli, kad je bio baš veliki problem. Jednostavno, iz tog razloga smo se osigurali ove godine da ne bude nikakvih problema. Koje će se ulice u gradu čistiti i koji su prioriteti, to određuje gradska uprava, odnosno nadležne službe. Vi samo, što se kaže, preduzeće koje radi zimsko održavanje puteva dobije spisak. Da li je taj spisak prioriteta ove godine proširen? Za razliku od prethodnih godina, spisak prioriteta je ove godine proširen za dve ulice na Petom Puku. Tako je. Pomozite mi samo... To je Resavska i Špoljarićeva ulica, tako je. Znači, te dve ulice su dodate na spisak. Što se tiče puteva, ostao je isti. Kao i svake godine, postoji prvi, drugi prioritet. Razlika je u održavanju, razlika je u održavanju, u načinu održavanja. Jedni se posipaju soli, samo solju, znači drugi prioritet se posipa mešavinom soli i rizle, to jest kamena. Jedni se, što kaže, čiste permanentno, znači non-stop, imaju jednostavno prvi prioritet. A ovi drugi idu ad hoc, dakle od slučaja do slučaja, od potrebe do potrebe. I kad se očisti, pogotovo kad su putevi u pitanju, znači tek kad se očisti prvi prioritet, onda se čisti drugi prioritet. I naravno, svake godine, i pogotovo kada padnu veliki snegovi, onda stalno pozivamo građane da budu strpljivi, da će, prosto ne može sve odjednom, ne može sve sad pa sad. Tako je. To je uvek tako i bilo. Tako je, mi smo tu u usluzi, da kažemo u službi grada i građana, da svi budu zadovoljni, to je jako teško, pogotovo u današnje vreme, ali stvarno dajemo sve od sebe. Problem mali prave te neke lažne pritužbe, lažna, da ne kažem... A da kažemo neopravdane pritužbe. Neopravdane, da kažemo, prijave, ali dešava se da se prijavljuju smrtni slučajevi koji nisu istiniti, trudnoće koje nisu istinite. Nije valjda da i to vidimo. Naravno, ali naše je da, što kaže, postupimo uvek uz konsultaciju sa nadzorom. Znači, jednostavno, mi to sve stignemo, znači ne odmah, ne može se sve odmah, jer za to jednostavno ne Ingrap, nego ni 4 Ingra Pomlija nemaju dovoljnu mehanizaciju da bi moglo sve da bude očišćeno odmah. Pa i jedan Beograd se čisti u roku 24 sata. I također se čisti po prioritetima. Tako je, znači i čisti se u roku 24 sata od momenta kada prestanu padavine, a ne mogu vam nabrojati koji broj mehanizacije raspolaže Beograd. Preduzeće Ingra Pomli je, pogotovo posljednjih mesec i po dana, video sam, što se kaže, to video sam na Petom Puku, radilo se i na Slavu i subotom i nedeljom, dakle i na neradnim danima, radilo se na asfaltiranju ulica u našem gradu. Koliko je i da li je uopšte lakše održavati sređene asfaltirane ulice u odnosu na, recimo,
ulicu Vuka Karadžića koja je sada predviđena za rekonstrukciju tek u narodnoj budžetskoj godini 2019. Naravno da je lakše. Sam saobraćaj, sam promet preko novih ulica je lakši nego preko ulica koje su, da kažem, ruinirane ili koje su pune tih udarnih rupa. Iz razloga što dešavaju se veliki lomovi na opremi prilikom udara u te rupe. Znači, dešava se nož da zakači, iskrivi se onaj raonik na kamionu, iskrivi se konstrukcija, cela šasija. Ispada ti to jedno po jedno, već dva, tri kad ti ispadnu vozila, ti si već u problemu. Tako je, znači, lakše je čistiti normalnu ulicu koja je ravna, koja nema tih nevidljivih rupa u sebi, jer su nevidljive, prekrivene su snegom. Ti misliš da je ona idealna, ali nije. Lakše se parkiraju vozila, znači jednostavno imaš prostora da očistiš, imaš prostora gde da gurneš taj sneg, a i ono što je zanimljivo, sneg se uvek brže topi na novoj saobraćajnici nego na staroj. Na crnoj podlozi, ili tako? Tako. Kada ste pomenuli lakše parkiranje vozila, koliko vas to ometa kada ljudi ostave kola na ulici, a trebate da čistite, a onda se žale kako ne možete, zašto ne dolazite? Tu je uvek bilo problema, pogotovo da kažemo i visinskim delovima grada, Valjevo je inače prilično, a da kažemo, ima zone koje su zaista visinske, da krenemo od Užičkog puta, da krenemo od Brđana, da ne pričam Radničke ulice i tako dalje i tako bliže. Pa i prvi i drugi prioritet su puni tih malih ulica, da kažemo malih pod znacima navodnika, da se niko ne uvredi, da kažem uskih ulica koje jednim automobilom mogu da budu u velikom problemu. Mi raspolažamo sa tri specijalna vozila Unimaga i sa jednim traktorom. Znači, to su nam neka vozila koja koristimo za čišćenje tih ulica. Međutim, i tamo dođe do parkiranja s leve i s desne strane i ne možeš da prođeš. Znači, minimum neki prostora koji ti treba da bi ti prošao sa vozilom je 2 do 2,5 metra. Znači, ispod toga ne možeš da prođeš. Dešava se da ljudi konstantno zovu za određene ulice. Svake godine postoji problem na određenim ulicama, ne bih da nabrajam, ali jednostavno mi šaljemo tamo vozilo i dobijamo povratnu informaciju od operatera da on ne može tamo da prođe. Šta je tu problem? Problem je pada sneg. Ti treba da čistiš grad i jedno vozilo si ti uvek izgubio jer ga šalješ negde gde ne možeš da čistiš. A ljudi odatle zovu i vrše pritisak. Prete novinarima, gradonačelnikom, direktorima, ne znam ni ja čime, policijom. A jednostavno kad im kažete u redu, izađite napolje, sklonite vozila. Znači, niko to nije spreman da uradi. To jeste veliki problem i nadamo se da će ljudi pomalo da se osvesti, da uklone svoja vozila kako bi ulice se čiste, ti delovi ulica se čiste zbog njih, zbog tih domaćinstava ljudi koji tamo žive. Da krenemo malo prema selima. Magistralne puteve održava PZP, preduzeće za puteve. Ingra podržava, dakle, te, da kažemo, poprečne puteve. Te puteve nižeg prioriteta, znači magistralne puteve, kao i svake godine održava PZP Valjevo, osim dela ulaznih traka od Evrope do Biroa, od Evropa bus, je li tako? Znači, taj ulazni smer duplih traka održava Ingra Pomni, sve ostale magistralne puteve održava PZP. Mi održavamo, znači, od tih magistralnih puteva te puteve nižeg prioriteta prema mestima i manjim naseljima. Evo, juče je pao taj sneg, u Valjevu ništa spektakularno, kao da je pala kiša, bar kad su ulice u pitanju, ali evo, bio sam u Staparu, to je nekih 7-8 km od Valjeva, lepo je pao sneg i bilo je prilično snega u poprečnim, da tako kažemo, tim ulicama ili putevima, ne ulicama koje vode određena domaćinstva i bilo je zajedno 3 stepena hladnije. Pretpostavljam da ste vi juče također bili na terenu, odnosno da su ekipe bile na terenu. Ekipe su bile na terenu što se tiče teritorije grada Valjeva, znači intervenisali smo samo na ulicama, pogotovo na brdskim ulicama gde smo posipali solju iz straha, znači da ne dođe do leđenja nekog tankog sloja leda jer nije bila neka velika količina. Ovoga puta nas je, da kažemo, vremenska prognoza koju pratimo i koristimo dugi niz godina unazad prevarila. Bilo je očekivano negde između 10 i 15 cm snega da padne i trebao je sneg negde oko 10 sati uveče da krene. Međutim, sneg je počeo padati tek oko 20 do 4. Što kaže, i nije se uopšte zadržavao, nije se hvatao, malo popare plisade, to je uvek kritično, malo i na divče.
kočibarima. Znači, što se tiče seoskih puteva, nismo izlazili uz naravno konsultaciju i sa nadzornim organom koji je bio na terenu i mi. Nije to neki sneg koji je mogao stvarati probleme, a jednostavno gleda se da se za što manji novac uradi što više, tako da ne bismo da dođemo u situaciju da nas neko sutra optužuje da čistimo sneg od, ne znam, 2 cm. Dakle, ako se sutra, čisto da upozorimo, da obavestimo ljude, ako se sutra desi, to mi stalno u glavi i stalno razmišljamo o tome zato što se to najčešće dešava, da je zavejan put Valjevo Mravinci ili Valjevo Debelo Brdo, to održava, adresa za održavanje puteva tog, tih magistralnih, nije Igra Pomni, već preduzeće za puteve. Vaše tamo kada se krene po Tauru, pa oni poprečni, je li tako? Taur, možemo... Sijanje i tako dalje. Znači to sa skretanja levo i desno sa magistralnog puta, to održavamo. Dakle, da apsolviramo čitavu priču, Igra Pomni potpuno spreman za zimsku sezonu koja je počela, ali za velike snegove i još niže minuse. Negde u januaru. Miško, hvala vam puno, lišu ću u tenu programu. Hvala vam što ste me zvali.